pa zdravo. Ja se zovem Branko. Branko Kockica. A kako se ti zoveš? Doduše, to u ovom trenutku nije preterano bitno. Bitno je da pre početka moram da ti kažem nešto važno. Bio jednom jedan klovn. Zvao se Branko. Mnogo lepo ime. Sad ćeš ti reći kako sam to izmislio, znam, zato što se ja zovem Branko. A nisi u pravu. Branko je stvarno lepo ime. Još lepše je, naravno, jedino Bane. A baš tako su zvali našeg klovna iz priče. Elem, ugledao je neobičan prizor. Na nekakvoj dvogrboj kamenčini sedela je jednogrba starica. Bane je odmah shvatio s kim ima posla. Najviše zbog njene njonje. Nosio je bio onako popriličan. S mesta mu je bilo jasno da je u pitanju princeza. Bane je baš nameravao da zbriše u žbunje kad ona svojim krivim kažiprstom, koji je zbog predugog savijenog nokta izgledao još duži, pokaza na rupetinu kraj svojih nogu i zakrešta. Bane je prišao kao omađijan. Iz jame su dopirali neki čudni zeleni zvuci. Jao, kako je lepa, pomisli Bane. Vidi se da je pravcata princeza. Poljubit ću je, pa šta bude. Toliko je maštao o princezi, da nije ni primetio kako se njegov smanjio, spljoštio. Ne bleni u mene, mamlaze, kreštala je ona i dalje. Ili ću zvati nekog drugog. Dobro, ne krešti. Jao, na to je dobio prvi šamar. Šta se udaraš, matora? I jao. Naš klovn Bane se zaista našao u čudu. Treći šamar nije čekao. Samo koliko ćeš mi dati, reče Bane. Uzmi koliko hoćeš, zvekane. Princeza otkopča svoju bundu od nilskog konja i razveza kecelju. A onda je iznenada nekako uspeo da provuče njegov kroz rupicu. S mesta ga je prepoznala. Divota, milina, fantazija. Ovako nešto Bane nije mogao ni da sanja. I već slutite šta je dalje bilo. Bane je kresnuo jednom kres. Kriknula je princeza. Uzdahnu ceo trg. Bane je kresnuo 2 puta kres, kres. Princezu je zadivila njegova požrtvovanost. Bane je kresnuo 3 puta kres, kres, kres. Narod se skamenio od čuda i straha. Na trgu zavlada tajac. Jao, jeknu Bane. Popušio bih dravu. Zaori se smeh na trgu. Hoću dravu. Bane kralj, Bane kralj, orilo se na trgu.